Situacija na Kosovo i Metohiji izmiče kontroli, tenzije rastu iz dana u dan. Predsednik Vučić pozvao je Srbe da budu staloženi i mirni i da ne nasedaju na provokacije Prištine, kao i da poštuju IKFOR i EULEX. E koliko smo mi jedinstveni u odbrani našeg nacionalnog interesa? Da li može da se sačuva mir i sigurnost? Koje poteze u kosovskoj krizi povlači Zapada, koje Istok? O tome ovoga jutra razgovaramo sa mojim gostima. Milica Đurđević-Stamenkovski, predsednica stranke Zavetnici. Dobro jutro i dobrodošli. I Čedomirom Jovanovićem, liderom LDP-a. Dobro jutro i dobrodošli. I znamo svi da vi imate potpuno različite stavove na ovu temu i uopšte nije tema da sad vi s vaše suprotstavljene stavove ovde ukrštate, ali me interesuje da li postoje momenti u našoj državi, politici i u krajnjoj liniji i u istoriji gde su ljudi potpuno suprotstavljenih stavova na neku temu mogli da se slože oko zajedničkog nacionalnog interesa. Pa da, upravo ste i u samom vašem pitanju definisali moj odgovor. Dakle, neophodno je da imamo saglasje oko minimuma zajedničkih stanovišta po pitanju osnovnih državnih i nacionalnih interesa. Kosovo i Metohija su sastavni neotuđivi deo Republike Srbije. I svako ko to dovodi u pitanje ne odražava drugačije mišljenje, već se kosi sa onim što su činjenice. I samim tim jako je teško tu postići određeni konsenzus. Mi možemo postići određeni konsenzus oko nekih naših drugih političkih neslaganja po pitanju pristupa. Dobro, vi sad govorite globalno. Ja vas pitam baš konkretno u ovom momentu. Pa konkretno u ovom momentu, ne znam šta su sada stavovi gospodina Jovanovića u ovom slučaju, ali ono što su bili njegovi pređašnji politički stavovi za mene predstavlja negiranje ustavnog poretka Republike Srbije. Dakle, ukoliko vi pozivate Srbiju da preda Kosovo i Metohiju, ukoliko vi tvrdite da je to realnost, a paralelno sa tim nazivate Republiku Srpsku genocidnom tvorevinom, teško da se možemo saglasiti. Naročito što stavovi koje zastupam lično i koje Srpska stranka Zavetnici već punu deceniju zastupa su stavovi velike većine građana Srbije. I građani su se po tom pitanju izjasnili ili na referendumu. I sada postavlja se pitanje da li neko negira volju građana, da li neko negira slovo Ustava, međunarodno pravo, rezoluciju 1244 i na koncu ono što su istorijske činjenice. Da. Jel možete vi da se složite sa ljudima i uopšte, jel ovo vaš stav, ovo što je iznela Milica, jel vi negirate srpsku državu u ustavnim granicama danas? Pa znate šta, uopšte tu nije... Najmanje je važno šta ja mislim, političari nemaju pravo na to. Ono što se sad dešava je tragično. Ja uvek kad vidim Srbe na barikadama, imam dovoljno godina, ja samo ne želim da se ta priča završi kao što su završile sve one na kojima su prethodno Srbi bili na barikadama, pa onda završili u kolonama. Da li je to bila Oluja 95. ili je bilo 99. Ja se sećam Milice referenduma 98. I mislim da niko od nas nije želeo da se desi to sa Kosovom. Ali jutros pre emisije odgledao sam naravno svoje vesti i ne znam, mnogo mi je jako žao svega što se dole dešava. A kako vidite situaciju? Šta se dešava? Danas deca nisu otišla u školu, je li tako? Tako je. A njihovi roditelji nisu otišli na posao, nego stoje kraj nekih bubnjera na kosovskim putevima, kraj šlepera, jer ih je politika dovela u tu situaciju, dalje se ne može. Ja nikog sad ne osuđujem tu. Možemo da pričamo o svemu. Nisam ja potpisivao Kumanovski sporazum, nisam ja izvodio Srbe 98. godine na referendum i tražio od njih da kažu ne Zapadu. Nisam ja odveo Srbe u Dejton, niti sam ja vodio politiku zbog koje je Srbija završila u presudi stalnog suda u Hagu kao zemlja oslobođena optužbe za genocid, ali zemlja proglašena odgovorno zbog toga što genocid nije sprečila i one koji su ga izvršili nije sankcionisala. Ja nikad nisam rekao to je moj narod, da smo mi genocidan narod, ali sam želeo da skinem, mislim da političari moraju imati hrabrosti, da skinem tu taj teret sa svih nas zbog onih koji su neodgovorno
radili, donosili pogrešne odluke i svojim postupcima osramotili naš narod. I ta sramota će trajati sve dok ne budemo imali hrabrosti se sa tim suočujemo, sa svojim greškama. Dodik je govorio za Mladića i Karadžića da su odgovorni za genocid u Srebrenici, da im je mesto u Hagu, a kad je postao predsednik Republike Srpske, počeo da negira Haški tribunal te presude i da ih proglašava herojima. Cenu za to plaćaju ljudi svojim životom u Republici Srpskoj. Danas ih je više u Novom Sadu nego u Republici Srpskoj. A šta je sa ljudima na Kosovu? Šta je sa Srbima na Kosovu? Ja se sećam, Milice, vi tada niste bili poslanik, ne znam, ste tada još bavili politikom, mlađi ste od mene. Sećam se one noći kada smo u Skupštini govorili, samo su govorili šefovi poslaničke grupe i Koštunica kao predsednik vlade. To je bila noć nakon proglašenja kosovske nezavisnosti. Bilo je jako teško, ali tu nije ni jedna ružna reč rečena. Možete misliti kakvi su moji stavovi o Koštunici i koliko se mi razlikujemo, ali ja sam smatrao da nije ni vreme ni mesto da ja sada guram prst u oko nekom. Nije ni danas. Meni je žao što je danas srpska opozicija toliko zastranila. Ja se sećam kako su nosili Putinu pismo u kome traže od njega pomoć i podršku, jer Vučić namerava da izda Kosovo. Kad je on bio tamo na otvaranju, kad obilazio hram i one završene radove na mozaiku u hramu. Da se sećate možda kada ste vi tražili logistiku i podršku za petooktobarsku revoluciju. Ja se sećate možda kada ste... Od koga logistiku i podršku, Milice? Milice, od koga logistiku i podršku? Kada su vaši saradnici i saborci išli na obuke u Budimpeštu. Kakve obuke, Milice? Za obuku kako srušiti državu. Kako srušiti koju državu, Milice? Narod izašao 5. oktobra po pravdeni izbori. Ja mislim da sam bila dovoljno parlamentarna. Pa nemojte šta, vi ste dođete. Pa ste došli? Čekaj, Milice. Vi ste pre svega jedna diskreditovana politička figura bez ikakve podrške u javnosti. I verujte da prva reakcija na najavu gostovanja sa vama izazvalo je to da su građani pitali zašto uopšte dajem legitimitet onome što su vaši stavovi, jer vi zaista govorite u ime malog broja građana. Ali ja poštujem i taj mali broj građana i želim da čujem i vaše mišljenje. S tim da mislim da ste apsolutno zalutali u vremenu i prostoru i da jednostavno ne želite da se suočite... Ali čekajte, Milice, ali stanite, znači ušte nije tema ovde ni 5. oktobar. Pa nije tema ni Putin. Dakle, mi ovde govorimo o Kosovu i Metohiji. Pustite vi da li sam ja mlada. Mi ovde ne merimo politički staž. Mi ovde merimo učinak. A vaš učinak i učinak dosovske politike je poražavajući. Jeste. Apsolutno poražavajući. I po pitanju Kosova i Metohije, i po pitanju ekonomije, i po pitanju svega što su bili postulati naše države. Dosta je izgubio Kosovo. Čekajte, mi imamo kontinuitet pogubne politike. Ja ne želim ovde da personalizujem i određenu političku partiju ne aktera. Kad ste se ispirili pod Šešeljevom mantijom, onda nastavite tim putem. Nemojte sad meni ovde držite lekcije. Nisam došao ovde da vam slušam takvu. Pa ne možete vi meni da odredite kako ću ja da govorim. Pa dajte, pogujte pristojni. Pa razgovarajte, tema je ozbiljna. Tema je, nisam ja tema, da sam ja diskreditovan ili nisam, niste heroji. Što je vama tema uvek Rusija. A ko pominje Rusiju? Vi kad imate problem sa upisom deteta na fakultet, vi vidite Rusiju. Ko pominje Rusiju? Ja nemam nikakav problem. Vas kad jure po ulici, vas jure Rusi. Znači, vi konstantno vidite, vi otvarate frižider, vidite Rusiju. Vi imate jednu rusofobiju koja je patološka i to je vaša stvar. Kako ćete vi sa tim da se obračunavate? Ali kakve ima to veze? Ima veze, pa zato što reagujem na menjanje teme. Na koju temu? Mi ovde pričamo o Kosovu i Metohiji. A ko priča o Rusiji? Vi ovde govorite o Dodiku, a tvrdili ste da je Albina Kurtija nazvali progresivnim političarem. Vi ste za Albina Kurtija rekli da on donosi budućnost i prosperitet i da očekujete da će biti vizionar. Pa pogledajte, podsjetite se, pa vi imate i amneziju, pride pored da su hobije, patite i amnezije. Ja Albina Kurtija poznajem vrlo dobro. Ja njega vrlo dobro poznajem i vrlo dobro znam šta sam o njemu rekao. A kako vaša kritika uvek ide ka Beogradu i ka Banja Luci, a nikada ka Prištini, nikada ka Briselu, nikada ka Vašingtonu? A ko to kaže? A evo sve vreme govorite o srpskoj pogubnoj politici. A ko govori o srpskoj pogubnoj politici? Ja vam govorim, Tuđmanova politika nije bila pogubna. Možete da prekinete više sa tim. Evo, kažite mi. Možete prekinete s tim glupostima više. Politika Alije Izetbegovića nije bila pogubna. A šta znate vi, Tuđman i Alije Izetbegovića? Ajde, brežega, ostane na miru. Jel brisanje Srba iz Ustava u Zagrebu nije bilo pogubno? Jel pravljenje spiskova za likvidaciju Srba nije bilo pogubno? Dobro, čekajte, Milice. Znači, ako je samo srpska politika pogubna? Znači, ajmo da se... Znači, ja bih stvarno volela da se fokusiramo na... Važno se, tema su Kosovo i Metohija. Šta sad radimo s ovim?
Pa ništa, ne bi bilo prvi put da napustite studio, mislim. Pa dobro, ne, ne treba da napustite studio, nego treba da se stvarno držimo teme. Tema je Kosovo i Metohija. I nije, kako da vam kažem, nije... Vi ste pomenuli Republiku Srpsku, genocid, otvoreno budalaštine, govorite... Ste vi rekli, to su vaše rečenice. Pa šta pričate o Kosovu? Čekajte, ali za vas je Kosovo realnost i legalna država... Ali ti si sada ovde, sediš tu, neko je tamo na barikadama. Pustite vi ko je na barikadama, taj narod pravi obnište. Pa jeste da budu robovi. A šta ja preporučujem? Da služe u kosovskom sistemu kojim otima imovinu. Pa gde sam ja to rekao? Pa nisu oni otišli iz hira na te barikade, nego iz nužde. Pa što ti nisi na barikadama? Nego se šminkaš ovde sat vremena. Pa da, i onda ćeš da odeš u Krtkovce da kupiš kuću po Šešelj. I da odate srbuješ. Gospodine Jovanoviću, što se šminkanja tiče, vi ste odavno našminkani i namazani i premazani. Čekajte polako, znači prvo ružno je da tako pričamo, stvarno. Pa nema smisla. Da, i to reći jednoj ženi ti se šminkaš, a ne ideš na barikade. Sad vremena se šminka i odavljaju za Srbiju ovde. To je stvarno potpuno ispod nivoa. Nisam tako lepa kao vi, imam ovaj malo veću. Da vas pitam, da se vratim na prvo pitanje, je li moguće da ne prepoznajemo moment u kojem se nalazimo i da se sad vraćamo svi na lično, a imamo situaciju gde su... Ja se ne vraćam pobogu na lično, Jovana, dovela su mi misliju, hoću da razgovaram normalno. Možemo da mislimo različite. Ja sam ti rekao da sam razgovarao s Koštunicom, koliko je bilo razlike među nama. Vi se vraćate u prošlost, pričate o Koštunici. Danas to ne postoji. Naravno da je teško voditi politiku danas. Šta da radi Vučić? Srećan, pa je vi ne vodite. Šta može da radi? Pa šta može da radi? Šta treba da radi? Šta može da radi? Šta može da radi? Da zarati ponovo. Da zarati ponovo. Znate neko ko bi išla? Mi smo ratovali i izgubili rat. To nam se... Čitav niz generacijskih grešaka nas je doveo u ovu situaciju. Moramo da čuvamo mir. Moramo da razgovaramo. Vrlo dobro znam Kurtija. On nije klasičan političar. On uopšte nije političar. Isključiv je... Oštar je, pošten je, nije lopov, nije kriminalac. Samo nam je malo ukrao državu. Nismo hteli, borio se za svoju državu. Za svoju državu, on ima svoju državu, njegova država je zatvora da izađe. Morali smo da ga nosimo. Što se vi ne borite za svoju državu? 2000. godine, ja se borio za svoju državu. Kako se borite? Tako što dajete Aljbinu Kurtiju. Tako što sam krvario dve godine. A dajte stan svoj Aljbinu Kurtiju. Tako što sam krvario dve godine. Nemojte vi srpskom imovinom državom da trgujete. Samo mi recite, niti ovde je on u situaciji da daje, niti da. U kakvoj smo situaciji mi kao država danas? Dakle, vi ste deo parlamenta danas kao stranka. Šta je vaš savjet sadašnjoj vlasti? Kako da se ponaša? Dakle, ovako, mi smo imali sednicu o Kosovu i Metohiji, na kojoj je, nažalost, vrlo malo bilo reči o narednim koracima koje kao država i društvo treba da preduzmemo po pitanju Kosova. Ali mnogo se toga izdešavalo od te sednice. Izdešavalo se i mi smo na toj sednici upravo upozoravali na ovakav scenario. Naravno da, kao neko ko ima 32 godine, i ko zamišlja budućnost i sebe i svog potomstva u ovoj zemlji, da ni na koji način ne priželjkujem rat. I to etiketiranje da neko želi rat i da neko želi da ruši mir, apsolutno netačno. Nikada srpska strana nije želela rat, ali je nažalost bila često prinuđena da se brani. Od dolaska Aljbina Kurtija mi imamo za 60% povećan broj etnički motivisanog nasilja na Kosovu i Metohiji. I ona se dešava svakoga dana. I Srbi na Kosovu i Metohiji su prema podacima OEPS-a, a ne Milice Đurđević i Zavetnika, najugroženija etnička zajednica u Evropi. Stopa povratka raseljenog lica prema podacima Ujedinjenih nacija je najmanja u svetu. Ako je Kurti prosperitetan političar, ako tamo važe demokratski principi i ako su se samo oni, možete misliti, borili za svoju državu, postavlja se pitanje zašto su ugrožena osnovna ljudska prava našeg naroda na Kosovu i Metohiji. I da budem vrlo konkretna, bilo bi dobro da sada ovaj zahtev po pitanju vraćanja vojske i policije podrži i parlament, bez obzira na našu ideološku različitost, da se taj predlog iznese u Narodnoj skupštini, da ostavimo naše političke razlike po strani. Jel biste vi glasali za? Apsolutno. Evo, ja pozivam sada vladu Republike Srbije, predsednika Republike Srbije, da sazovu sednicu sa jednom jedinom tačkom dnevnog reda. Da parlament takav zahtev usvoji i da onda izađemo sa tim pred međunarodnom javnošću, jer ćemo na taj način imati veći legitimitet i veću, naravno, i političku podršku i širi nacionalni konsenzus za takvu politiku. Jer mislim da je pogrešan pristup reći tražit ćemo, a znamo da nam neće dati. Ako mi već unapred sa takvim pristupom
prilazimo celoj ovoj stvari, bojim se da olakšavamo poziciju suprotnoj strani. Sa druge strane, mi smo briselskim sporazumima ukinuli civilnu zaštitu, gde su bili ljudi koji su prekaljeni u pogledu očuvanja bezbednosti i sigurnosti našeg naroda na Kosovu i Metohiji. Ukidanjem civilne zaštite mi smo praktično dozvolili da ROSU jedinice, kako im padne na pamet, ulaze na sever Kosova i Metohije, patroliraju jarinjem, upadaju na gazivode i tako dalje. Moramo da shvatimo da je taj narod... Naravno, pa dobro, ali briselskim sporazumom smo na neki način, briselskim sporazumima smo ukidali atribute naše državnosti na severu Kosova i Metohije i na neki način dali njima jednu komotnu poziciju da oni mogu ovako da postupaju. Ajde, isto pitanje za vas. Dakle, jel vi mislite da je dobro potencijalno ponovno vraćanje i traženje pozivanje na rezoluciju 1244? Pa znate šta je? Ova zemlja je donela neke odluke. Nije nas niko prisilio na to. Mi smo sami tražili da se prebace pregovori Saveta bezbednosti Sjedinjenih nacija, da se prebace u Brisel. To je tražila vlada Tadića, Jeremića. To su sada te patriote. Što se busaju grudi i junače, potpisuju neke deklaracije svi zajedno, Žigošu Vučića koji izdajnika jer je potpisao briselski sporazum i ukida atribute srpske države na Kosovu. Srpska država na Kosovu ne postoji od juna 99. godine. Od juna 99. godine. A do juna 99. godine smo vojskom i policijom rešavali kosovski problem. Pa su onda Srbi završili u predgrađima opština ovde po Srbiji gde ih zovemo Šiptarima. Kao građani drugog i trećeg reda. Ne kažem da vi to govorite, ali to je naša sudbina. Dobro. I 2003. vrlo jasan Kumanovski sporazum, vrlo jasna rezolucija 1244. Samo na poziv KFOR-a mi možemo da pošaljemo vojsku ili policiju dole da pomogne. Nije na poziv, nego uz odobrenje, saglasnost. Znači, naša vojska, naša policija, naravno da oni slušaju svoju državu. Ali oni ne mogu da reše kosovski problem. Kosovski problem mogu i moraju da reše političari. Dobro, a je li dobro i ispravno potezanje tog aneksa rezolucije 1244 za slanje? Pa nije to prvo potezanje. Nije to prvo potezanje. I u martu 2003. godine je Zoran tražio da nas je dozvoli povratak vojske i policije na Kosovo i predlagao da mi radimo onaj posao koji radi KFOR, da bi KFOR išao u Irak. Znači, s vremena na vreme se ta... Šta je bio odgovor? Pa naravno ne. Ko što će i sada biti. To što kažu, znamo da nam nećete dati, pa naravno da neće dati. Naravno da neće dati. Ali mi moramo da rešimo političke probleme. Politički problemi postoje zbog toga što očigledno ovde nema, to ne zna koji bi narod mogao donositi taj teret. Ovde ne postoji ni politička spremnost, ne postoji ni podrška za ono političko rješenje koje bi moglo da prođe test realnosti na Kosovu. Ali ako... Posle 20 godina, kad neko kaže, pa možemo i narednih 20 ovako, možemo, ali će biti sve gore, Srba će biti sve manje, ni ovako im nije sjajno dole, niko nikad to nije ni rekao, ali za razliku od onih koji Srbiju iz Beograda, ja sam uvijek trčao pa dole pomagao. Ja se sećam vrlo dobro kolona koju sam izvodio u junu 99. godine sa Kosova kad su ljubili zemlju skačući iz šlepera kad dođemo na Merdare. Presvlačili ih krvave iz uniformi u civilnu garderobu pa vozili da mogu da prođu one checkpointe. Ranjeni. E tako, mi smo proglasili pobedu 99. igrali ovde po mostovima, a ostavili taj narod za sobom. Te ljude treba čuvati dole. Tu decu koja se ostala... Pa ko ih čuva? Ko treba da ih čuva? Treba da ih čuva i srpska država, treba da ih čuva srpski parlament, treba da ih čuva i vlast i opozicija. Tako što će se poštovati, tako što će ti ljudi biti mirni. Makar pogledaju u Beograd pa kažu ovde je teško, ali tamo je neko ozbiljan. Znam, ali evo imamo konkretnu situaciju. Imamo konkretnu situaciju. Sada, kako se čuvaju ljudi na Kosovu? Ja mislim da umjesto vojske i policije treba staviti težište na ispunjavanje onih zahteva koji su postavljeni kao preduslov vraćanja Srba u kosovske institucije. A to je formiranje zajednice srpskih opština. Dolaze sutra tu, predstavljaju, doći će Skobar, doći će
doće Lajčak, ne znam ko još tu dolazi, doće Nemci, Francuzi, treba stati iza tog zahteva, izvinite, potpisali smo briselski sporazum. 8 godina ga nisu ostvarili. Treba 8 godina ga nisu ostvarili. Pa to je dečija pesmica o zajednici srpskih opština, koja je jedna nevladina organizacija bez izvršnih ovlašćenja. Pa postoji zajednica albanskih opština, ja ne znam da li to znate. Bujanovac i Preševo su recimo za tu pesmicu boje. Dakle, mi imamo ono što je zvanična politika i naravno da će Srbi na Kosovu i Metohiji, a nisam i zato ne tvrdim da svi Srbi. Ja samo kažem da mi ovde nismo da govorimo u ime svih Srba. Mi smo ovde da tumačimo ono što je zvanična politika Beograda, Prištine, Brisela, Vašingtona i naravno drugih centara po pitanju Kosova i Metohije da iznosimo naše stavove. Zajednica albanskih opština takođe postoji i evo kažem vam i Bujanovac i Preševo su u toj zajednici. Između ostalog, to malo uopšte građana u Srbiji. Dobro, hoćete da kažete u stvari? Hoću da kažem da je to jedna forma, da kažemo, čak ne ni autonomije, čak ne nekog entiteta, ne nekog samoorganizovanja. Jedna forma nevladine organizacije, udruženja građana, gde bi se Srbima tobože zadovoljali nekakvi apetiti, a mi bismo za uzvrat priznali potpuno legalitet i legitimitet Prištine. Čekajte, Srbi sa severa Kosova, oni žele formiranje zajednice srpskih opština. Tako je, ali ne kao konačni cilj, već kao jedno premošćavanje situacije u kojoj su se našli. Mi smo imali skupštine opštine, četiri opštine na severu Kosova i Metohije koje su većinski naseljene Srbima, koje su ukinute briselskim sporazumom. A sada mi tražimo zajednicu opština koja inače u engleskoj verziji briselskog sporazuma piše zajednica ne srpskih opština, nego sa srpskom većinom. A šta je cilj? Cilj je da se vrši tihi pogrom. Da li vi znate koliko se svakog dana odseli Srba sa Kosova i Metohije jer ne mogu mirno da spavaju jer se nasilje događa svakoga dana? Da nema nasilja i da je mir na Kosovo i Metohiji, tada bismo mogli da diskutujemo o ovome o čemu vi govorite i da vam na neki način dam za pravo. Ali pošto je nasilje permanentno i pošto ono ne zavisi od toga šta smo mi potpisali i pošto se oni neće smiriti dok ne postignu etnički čisto Kosovo, ne etnički čisto Kosovo, nego etnički čisto Albaniju, veliku Albaniju. Ali tu se slažete sa vas dvoje. Dakle, i Čedomir Ujanović je malo pre rekao da se plaši Oluje. I da je ovo već gledao. Ali Oluja traje. Ljudi, ja samo pokušavam. Predsednik Republike je u više navrata rekao nećemo dozvoliti Oluju. Nećemo dozvoliti pogrom. 2004. godine taj pogrom je izgledao onako kako je izgledao. I tada je KFOR, kao i danas, garantovao bezbednost. Videli smo kako su je sproveli. Hoću samo da upozorim na jedan moment. Ta Oluja neće izgledati kao 95. I neće izgledati kao 2004. godine. Zato što su danas njihove metode perfidnije i zbog toga što su oni Srbe sveli na svega nekoliko procenata na Kosovo i Metohiji i više nemaju uopšte taj imperativ da na taj način u kolonama proteruju građane. Ovaj pogrom će biti tihi. I on se sada odvija. Ovo je Oluja. Oluja je kada nekom oduzmete 40.000 litara vina. Oluja je kada upadnete u gazivode. Oluja je kada patrolirate Jarinjem i Brnjakom. Oluja je kada pretučete oca i sina i bacite ih u kanal. Oluja je kada okupirate apoteke i ne date trudnicama da uđu da kupe lekove. I recimo da ste vi danas predsednik države. Šta radite danas? Dakle, evo ovako, danas pre svega, ne danas. Ne, ba evo danas, nego pitam vas dan. Za Ujedinjene nacije, za sednicu Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. To što je neko nerazumnom politikom izmestio pregovore pod okrilje Brisela, ne znači da Srbija na tome treba da istrajava. Mi nikada do sada nismo ni pokušali da podnesemo rezoluciju da se vrati pred Ujedinjene nacije proces pregovora. 87% teritorijalnih sporova u čitavom svetu je pod agendom Ujedinjenih nacija. Zašto su Kosovo i Metohije izuzetak? Zbog čega se jedino o Kosovo i Metohiji ne raspravlja pred Ujedinjenim nacijama? Zato što su drugačiji. Ali nisu drugačiji. Ali to je politika, to je zapadni narativ to što vi govorite. Pa da vam kažem, ali ja imam problem samo sa tim zato što vi ovde zastupate zapadni narativ. Nije to moj narativ. Pa šta je drugačije? Pa u tom Savetu bezbednosti kome bi vi da pišete pismo. Znate, u tom Savetu bezbednosti. Kako je? Da. Pa znate ko sedi u tom Savetu bezbednosti? Naravno da znam ko sedi. Pa koliko od pet članica, koliko je sa zapada? Ali to uopšte nije važno. Pa ne, važno je, sad vi kažete to je zapadni narativ, a hoćete da u zapadu dopišete pismo. Sačekajte, molim vas, imate stalne članice. Milice, politika je ozbiljan posao. Generalna skupština Ujedinjenih nacija, raspored snaga je trenutno takav da Priština nema ni nadpolovičnu većinu. Je li to činjenica? Zašto? Čekajte,
ni pola članica Ujedinjenih nacija nije priznala Kosovo. Trenutno. Neće ni priznati. Trenutno. Neće ni priznati. A čekajte, a vi mi kažete da mi tamo nemamo prijatelje. Ko je to rekao? Pa vi kažete. Ne, ja sam rekao, znate koju savjetu bezbednosti? U stalnom sastavu imate dve članice sa snagom veta. Pa dobro, ali... I vama je to zanemarnjivo. Ali imate tri... Pa u redu. Imate tri sa tog zapada o kome govorite. I hoćete njima da pišete. Hoćete Americi da pišete pismo. Naravno da ću da pišem i Americi. I Engleskoj. Ama naravno. I Francuskoj. Tako je. I Kini i Rusi. Pa ali oni su vam postavili sporazum o mirnom rešenju krize nemačko-francuski predlog za koga stoji Amerika. Pa onda budite realni. Šta pišete nekome kad znate kako će dobiti odgovor? Ali čekajte, pa ne možete tako da postupate. Kako ne možete? Pa vi se igrate sa zemljom. Pa evo, gospodine Jovanoviću, vi ste izašli na izbore, a znali ste da ne možete da pređete ni da osvojite broj glasova koliko potpisa bilo potrebno. Ali čekajte, samo sekund, Milice. Vi odjednom sad tako realistični. Jeste, Milice, izašao sam. Da biste svoj stav pokazali. Zato što poštujem svoju zemlju. Tako je, ajde poštujte malo svoju zemlju na međunarodnim instancama. Tačno, poštujem na međunarodnom planu. Zato vas pitam, na što liči to što vi radite? A čekajte, ajde da namo Savetu bezbednosti. Da vratite pregovore u Savet bezbednosti. Tako je, a što to ne može? Pa zato što u tom Savetu bezbednosti sede zemlje koje su od nas nešto tražile, pa su mi to radili. Nije to Boris Tadić uradio, što je izdajnik. Ja mogu s njim ukrenišći se, slažem se, ne slažem. Niti Vučić danas, niti Vučić potpisao briselski sporazum, što je izdajnik. Pa sad eto hoće nekomu dao pare pa da proda Kosovo. Niti ja mislim da je Milošević bio izdajnik. Mi smo na Kosovu davno zalutali. S pogrešnom politikom, davno. Generacije pre nas. Generacije pre nas. I svaka... Mi danas kad gledamo na Kosovo, ja sam to toliko puta čuo, od ljudi koji se bavaju politikom, lakše ne bilo da pričamo sa Tačijem i Haradinajem nego sa Kurtijem. Kad su bili Tačij i Haradinaj, svi su govorili, evo Bože, gde je Rugova? Gde je Fehmi Egani? Oni su bili razumni političari, nisu bili borci iz rata, s njima su mogli lakše s to govoriti. Uvek smo naknadno, mi smo stalno naknadno pametni. Ja vam kažem, mi smo briselski sporazum potpisali, ne zato što je neko bio srećan što to potpisuje. Nije Vučić uzeo pare za to što je uradio, nego što je format u kome smo do tada bili, što je bio nefunkcionalno, ili Dačić. Pa bio je ovde Dačić, pa slušao sam ga. Dačić je izdajnik. Ja mogu da se slažem s njim. Ne moram da se slažem. On nije izdajnik. I znači, šta danas možemo da radimo? Znači, šta danas možemo? Prvo, politička scena u Srbiji mora da bude mnogo ozbiljnija. Moraju ljudi da preuzmu odgovornost, da se suoče sa istinom, sa činjenicama. A šta su činjenice? I činjenice su da mi uglavnom možemo samo da komentarišemo ono što se na Kosovu dešava. I da moramo da pronađemo način na koji ćemo izgraditi neki novi odnos sa tim Albancima. Ja se vrlo dobro sećam slika koju sam gledao posle zemljotresa u Tirani kada kosovska policija i srpska policija zajedno sa albanskom spasavaju oni ljude. Sjetio se da je Srbija slala vakcine na Kosovo. Koje oni nisu želeli da prihvate. Ma primili su. Da su dolazili ljudi iz čitavog regiona ovde da se vakcinišu, slobodno prelazili granicu, dolazili da se vakcinišu. A šta je to sporno? Taj narod koji na Kosovo živi, njima treba pomoći. Njima treba pomoći. Između oslog i tako što ćemo prestati preko njihove glave i njihovim životima da plaćamo svoja politička ludila. Lako je iz Beograda srbovati. Uvek je to bilo tako. Uvek. A na kraju, kad počne da fijuče oko glave, kad porodice završe u traktorskoj prikolici, onda nigde nikog nema. Gospodine Jovanović, znači, taj narod, sada, slažu se, neka zaseda parlament, neka se razgovara. Mi smo uvek razgovarali tako. Koštunica dođe Tadić, sednemo, razgovaramo, niko nikog tu nije vređao, niko nikom nije govorio da je strani plaćenik, da je cijaš, da je uzeo pare, da radi za šiptarsku mafiju, da je nebitna je ono marginalna pojava, nego su se slušali ljudi koji imaju nešto da kažu. I ko šta može da uradi, ko šta, kako možemo jednim drugima da pomognemo. A što ste sad rekli da su uglavnom svi bili plaćeni? Pa zato što, mislim, pazite, sedeli smo mi i niko nikom nije rekao, a oni bili u istom timu, mislim, o čemu mi razgovaramo. U Koštunici ja u istom timu. Dakle, bili ste zajednički u DOS-u. Ja uopšte ne ulazim sada u vaše razlike i u vaše nijanse. Ja samo govorim o zajedničkom političkom savezu. Bilo bi malo neprirodno da ste se barem na početku sporečkali, jer imali ste zajednički cilj. Ne želim da ulazim u analizu ni političke ličnosti gospodina Koštunice, niti vaše. Ovde je važno da vi plasirate jedan narativ da smo mi Kosovo i Metohiju izgubili zbog svoje nerazumne politike. Ja ću vas podsjetiti da je Prizrenska liga formirana. Pa vi kolutate očima, jer vama je istorija počela 5. oktobra. Za vas počinje protok vremena od dolaska Miloševića. Znači, jednostavno, ne možete da negirate... Ja sam rekao da su generacije pre nas... Ali generacije pre nas, a hoćete da vam kažem i o generacijama pre nas. Kada su počeli protesti na Kosovu i Metohiji? Za vreme Titove vlasti.
Jer to Tito nije dao Albancima ono što su želeli. Pa gde su imali? Pa čekajte. Počeli su protesti na Kosovo i Metohiji sa zahtevom Kosovo Republika. Znate koji je general Boža Pundak? Dakle, ne dajte nam pravo. Dozvolite samo da kažem, da se malo vratimo, ako već hoćemo da grebemo po istoriji. Dakle, ako hoćete da se vratite u istoriju, podsjetit ću vas da je 74. godine, a pre toga 68. ukinut naziv Metohija da bi se izašlo njihovim apetitima u korist. Pa je onda, 74. godine, usvojen ustav gde je samo Srbija od svih činilaca Jugoslavije imala dve republike, dve države unutar države, Vojvodinu i Kosovo i Metohiju. I to im je bilo malo. I uprkos tome što je taj ustav bio na snazi, oni izlaze na demonstracije i traže, ruše spomenik Tesli, ruše spomenik Vuku Karadžiću, traže svoja prava, a njihova prava imaju samo jednu parolu, Kosovo Republika. Da li je OVK bila u State Departmentu na listi terorističkih organizacija? Jeste. Da li smo mi imali činjenicu da je Richard Holbrook seo pored tih istih terorista u Juniku kasnije? Imali smo. Da li možemo to da zaboravimo? Ne možemo. A šta hoćete da kažete? Hoću da kažem. Znači sad nam nabrajate taksativno sve to s kojim ciljem? Sa ciljem da ukažem na jedan moment. To posipanje pepelom i taj autošovinistički pristup u našoj krivici nije dobar za naciju. Ni na koji način. Ne želim da kažem da mi nismo pravili greške. Ali šta radimo danas? Grešaka je bilo. Evo, pustite. Pa moramo. Šta radimo danas? Evo, pisali smo to pismo, rekli su ne može da se vrati u Ujedinjene nacije. Šta dalje radite? Ajde prvo da mi napišemo. Ali šta dalje? Mi ne znamo. Mi ne znamo šta će biti. Kako je moguće? Evo samo mi objasnite jednostavno. Ali neznanje nije argument. To što vi ne znate. Evo ja ću vam pomoći ovako. Ja vas samo molim da mi objasnite. Bez kredibiliteta ja ću vam pomoći kakav će biti odgovor Saveta bezbednosti. Pustite vi. Vi niste tu u ime Saveta bezbednosti niti Ujedinjenih nacija da govorite. Evo ja ću vam pomoći. Ujedinjene nacije su čitav svet. A u tom svetu postoje države koje su nam prijatelji. Jer objasnite mi kako je moguće da oni ne mogu da namaknu nadpolovičnu većinu ako su toliko prilike u njihovu korist. Ako ih te države ne priznaju. Milice, lako ću vam to objasniti. Mi smo stvorili jednu farsu da su svi protiv nas i da smo mi mali i nemoćni. Milice, nemamo mi prijatelje. Dobro, imamo ljude koji razumiju našu poziciju. Ne, nemamo mi prijatelje. U tome ne postoji prijateljstvo. Evo ovdje je pre nas bio ministar spoljnih poslova ove zemlje, je li tako? Tako je. Je li rekao ako postoji Ujedinjene nacije? Između ostalog, vidio sam da se... Rekao je ako budu žive. Eto. Znači, nemamo mi prijatelje Ujedinjenim nacijama. Ujedinjenim nacijama sede zemlje koje gledaju svoje interese. U interesu Grčke nije da prizna nezavisnost Kosova, jer bi onda to bio princip na koji će se osloniti Turci na Kipru. A šta je to sporno? A šta je interesa Rije? U interesu Rumunije nije da prizna nezavisnost Kosova, jer ima problem sa mađarskom manjinom u Transilvaniji. U interesu Kipra nije? U interesu Indije ili Kine također to nije, pa onda ne priznaju. Ali to ne znači, i tu smo lekciju valjda jednom naučili, da će sutra kada nam uvedu vize, kada nam uvedu sankcije, kada opet počne neki rat, oni biti uz nas. Ne, gledat će svoje posla. Gledat će svoje posla. A ko će da nam uvede sankcije? I reći će, pa snalazite se sami, to nije u našem interesu da mi s vama ratujemo. Pa onaj, nije hteo, Gruzijac nije hteo da stane pored Putina na fotografisanju. Kada je došao na onaj azijski samit, izgurali su ga u stranu. Putina. Rekli, vodi svoj rat, ne interesu, to nije naš rat. Šta kaže Si? Nije dobro za sve da se vodi taj rat. Indija kupuje rusku naftu, ali po 60% nižoj ceni. Kao što i Amerikanci kupuju ruski gas. Pa naravno. Pa šta je sporno? Pa ništa nije sporno. Samo kaže, nemojte da mi budemo glupi. Amerika kupuje taj gas i prodaje ga Evropi po većoj ceni. Pa tačno, jeste. Zato što je Evropa sebe dovela u tu poziciju. To znači da su Amerika i Rusija prijatelji. Ne znači. Šta? Pa ja vam tome govorim. Onda nemojte da govorite o prijateljima koji imamo u svetu. Ja vam govorim o interesima. Mene zanima interes moje zemlje. Interes moje zemlje. Šta je interes vaše zemlje? Beogradski pašaluk. Je li dovoljno da Srbija bude krug dvojke da vi kažete sad je dosta sa cepanjem? Jeste vi svesni da ako mi popustimo po pitanju Kosova i Metohije, da će nam stići Albin Kurti u Kuršumliju, da će stići u Prokuplje, da će stići u Vranje? Jer vi vidite šta govori Šaip Kamberi. Albin Kurti, kako šta će da radi? Pa to su njihovo dugoročni ciljevi. Kakvi dugoročni ciljevi? Pa dugoročni ciljevi mape velike Albanije su postavljeni. Srbi treba da, Srbi koji žive na Kosovu, pa pustite sa tim. Čekajte, pa to su činjenice. Ne, to nisu činjenice, to su nacionalistička ludila kojima se truje ovaj narod. Nacionalistička ludila veliko Albanaca. Kojima se tr
truje ovaj narod iz generacije u generaciju. Znači, nacionalističko ludilo je što ja kažem da oni imaju pobune u Preševu i Bujanovicu. To je nacionalističko ludilo. Kakve pobune? Tačno, ali njihovo nacionalističko ludilo, ne naše. Kakve pobune imaju? Ali ste vi zaboravili šta se dešavalo 2002. Šta vi znate o tome? Šta vi znate o tome? Nema, niste vi moj profesor, gospodine Ivanović. Pa vi o tome ne znate ništa, ja sam u tome učestvovali, vi pričate da sam ja zaboravio. U čemu ste učestvovali? Šta vi znate o tome? Možda ste učestvovali kao neko ko je potpirivao. Nego sam išao da izjavljujem saučešće majkama sedmorice policajaca koji su ubijeni u Bujanovcu u decembru 2000. godine. Gospodine Ivanoviću, te patetične priče ostavite za realiti program. Znači, molim vas, mi ovdje govorimo o državnoj politici. A državna politika, vi govorite o državnoj politici. Pa kad se nacoši bave državom, država nestaje. Pa se grlite sa Kurtijem. Ja se grlim sa Kurtijem. Sa onima koji su doveli do toga da te majke nosite sa njima. Ja se grlim samo sa svojom ženom, je li vam jasno to? Ja nisam birao Albina Kurtije. Pa ne ulazimo u te stvari, s kim se vi grlite, zaista u vaše privatne stvari ne ulazimo. Ja nisam birao Albina Kurtije i on me ne interesuje. Ja prema njemu imamo isti odnos kao prema bilo kom političaru sa Kosovo. A što se grlite s njim? A gde se grlite? Treba ja da pokazujem fotografiju ili ćete vidjeti? Ajde pokažite fotografiju. Pa pogledajte. Pa pokažite fotografiju. Pa evo, ne verujem da imamo vremena da potražimo. Pa potražite, evo imamo sve vreme. Ajde, nađite se, ja grlim. Da imamo vremena i da... Ja nemam problem sa tim uopšte. Samo mi recite, dok se ne pronađe ta fotografija, šta će se desiti do kraja godine? Da vam kažem nešto, ono što je očigledno, to je da ni taj Zapad ne zna šta da radi sa tim Kosovom, da oni lutaju, dolaze sa predlozima. Da će insistirati na brzom rešenju. Ali ni oni ne znaju šta je to rešenje. Ne postoji narod na svetu koji bi prihvatio to rešenje. Evo, ja sam brza. Ne postoji narod na svetu. Ili Google je brz. Ja ovako nisam izgledala ni na svom venčanju blaženo. A šta je to? Šta je to? Od kada je ta fotografija? Pogledajte od kada je fotografija. Kakve veze ima od kada je, gospodine Ivanović? Iz obdaništa. Izvinite, sad sam. Šta se grlim? Ovo je iz obdaništa. Od kada je fotografija? Kad ste išli u predškolsko, slikali ste se tada. Zamislite, molim vas. Pa nije ovo fotografija iz onog perioda kada ste nosili minđušu, kožnu jaknu i izlizane pantalone. Ovo je fotografija iz perioda kada ste se dobro nafatirali. Kada ste kupovali firme, kada ste ostavljali ljude bez posla, kada ste učestvovali u pljačkaškim privatizacijama. Kada ste onako se dobro obogatili, pa znate kako, nisam ja ovdje da hapsim. Recite mi da se vratim, da se vratimo samo na... A kada budem imala podršku građana za svoju politiku, možda ćemo otvoriti tu temu. Za kraj mi recite... Hoćete da streljate? Ne, to ste vi radili. To ste vi radili, pozivajući da se vešaju ljudi na banderama i tako što ste tukli urednika RTS-a metalnom štangom. Ali urednik RTS-a meni poklonio ovom studiju ovdje kod vas, Jovana, je li tako? Tako je. Super, ali to ne menja činjenicu da je on dobio batinu. Nije se poklonio, nego vam se zahvalio što ste ga... I ustao je poklonio pored Zorana Ostojića. Ne, zahvalio se jer mu je Čedomir Jovanović inače pomogao pred masom koja je dolazila i izvukao ga. Ali ta masa je huškana. A jeste, da, znači ali. A vi govorite o komandnoj odgovornosti vrlo često, pa je vaša komandna odgovornost bila takva. Da, dobro, ali samo sam htjela da kažete, evo pošto sam pitala to i Čedomira pa i vas, dakle, šta mislite do kraja godine, šta će da bude? Jel će na Zapad prisiliti na neko brzo rešenje? Ne može da nas prisili Zapad. Ne može da nas prisili, to se nikad neće desiti. I kad god smo o tome razgovarali, ja sam ih pitao da li su oni svesni da posle tog rešenja treba da se živi dalje. Treba da se živi. Naša deca, vaše deca, Milice, oni treba da živi u nekoj normalnoj zemlji. Ako smo mi, ako su naši životi zatrovani greškama onih koji su pre nas bili odgovorni za sudbinu našeg naroda i naše zemlje, naša deca toga treba da budu pošteđena. Mi moramo da čuvamo mir. Moramo, koliko god to da je teško, da nađemo način da razgovaramo jedni sa drugima. Moramo da vratimo te ljude sa tih barikada. Pogledajte kakvo je vreme. Celu noć tamo stoje kre tih šlepera po tim bestragijama. Ne mogu da izađu sa Kosova. Jarinje i Brnjak su zatvorjeni, ne mogu da izađu. Mi smo stavili barikade, onda je Kurti blokirao granične prelaze. Administrativne. Što se tiče onoga što čeka, niko od nas nije prorok i niko od nas ne može tumačiti niti poteze velikih sila, niti nepredvidivost Albina Kurtija. Naravno, nego vas više pitan kako vam deluje situacija. Ja sam uvek oprezna u tim, da kažem, iznošenjima nekakvih projekcija. Insistiram na tome da se razgovara o institucijama
insistiram na tome da ostavimo političke razlike po strani i da svi mi koji smatramo da su Kosovo i Metohija deo Srbije i da ne postoji bilo kakvo kompromisno rešenje koje bi negiralo ono što je Ustav Republike Srbije i rezolucija 1244, treba da sednemo za isti sto i da usvojimo određene zajedničke zaključke. Mislim da bi to bilo jako korisno, mislim da bismo svetu poslali jednu kvalitetnu poruku političke i nacionalne odgovornosti i u tom smislu ponovo se vraćam na naš predlog da se u Skupštini usvoji predlog za vraćanje vojske i policije na Kosovo i Metohiji koja bi garantovala bezbednost. Upravo zbog toga što želimo mir, mi moramo na tome da insistiramo. Tamo gde nismo imali institucije u prošlosti, naš narod je završavao u kolonama i u jamama. Jako je važno da imamo svoje prisustvo, prisustvo Beograda, jer taj narod nije iz hira na barikadama, nego zato što vapi za podrškom i zato što očekuje da ga zaštitimo. Jer onaj lelek, one majke iz Velike Hoče, koja kaže pustite nas samo da živimo, e to je upravo, gospodine Jovanoviću, naša politika. Pustite nas samo da živimo. Da li mi mnogo tražimo kada kažemo da želimo život dostojan čoveka u 21. veku? Srbi na Kosovu i Metohiji ga nemaju. I, nažalost, za to je odgovoran pre svega deo međunarodne zajednice koji je dozvolio ove konflikte i stao na stranu albanskih ekstremista, ne albanskog naroda, jer ni albanski narod ne živi dobro, nego albanskih ekstremista koji su u tome videli priliku da naprave svoj kartel koji nazivaju, nažalost, nekakvom nezavisnom državom Kosovo. Za mene su Kosovo i Metohija Srbija i oko toga apsolutno nema nikakve dileme. Kao kartel ili... Kosovo i Metohija kao naša južna pokrajina, a mi kao država treba da učinimo sve, da prolongiramo sve one iznude koje se pred Srbijom pojavljuju. Vi ste za to da budu pokrajina? Naročito, uzevši u obzir činjenicu da je Angela Merkel... U čemu se razlikujete onda? O čemu se razlikujete od onih koji su pisali Ustav 74. godine? Zato što je to bila pokrajina sa atributima državnosti. Sa atributima državnosti. Ali videli ste šta je rekla Angela Merkel? Da su minski sporazumi potpisani da bi se kupilo vreme da se Ukrajina spremi za rat. Dakle, ona priznaje da su oni Ukrajinu spremali za rat. Ona priznaje da su oni huškali brata na brata i da su napravili celu ovu krizu u Evropi. Čekajte. Pa jeste vi videli taj intervju? I mi njima možemo da verujemo. Jeste videli vi taj intervju? I mi njima možemo da verujemo. Ne, jeste videli vi taj intervju? Ne, nisam videla, slušala sam. A onda nemojte da pričate o tome. Što? Šta? Zato što ona nije to rekla tako. Jeste rekla tako. Ne, ona je rekla da je bilo jasno da će se to završiti ratom i su jedni i drugi ka tome išli. I da su minski sporazumi bila kupovina vremena. Tačno. Tako. I šta je sad? Ništa ona je rekla. Ona je rekla i zašto misli da to nije dobro. I rekla je, tad smo pogrešili, smo znali da će biti rata. Ko što se vrlo dobro zna šta će biti. Ko što se vrlo dobro zna šta bi bilo kada bi mi poslali 1000 vojnika na Kosovo. Vrlo dobro se zna šta bi bilo. A šta će se desiti ako Rosu upadne na Jarinje i rasturi barikade? Evo, ja vas pitam. Šta će se desiti? Hoćete vi tom narodu da kažete, sedite tu. Biće krvoproliće. Znači, vi biste vaš narod ostavili na cedilu. Ja ga ostavio. Ja ga nisam nikad ostavio. Narod su na cedilu ostavili samo nacoši kao vi. Evo, ja vas pitam. Šešelj. Takvi su ostavljali narod. Takvi su ostavljali narod na cedilu. Pa vi podržavate tekovine nacističke na Balkanu. Dobro, a ne, ako je nezavisno Kosovo, je nacistička tekovina. Znači, pokušaj Rosu da ruši barikade na Kosovu. Pokušaj Rosu da ruši barikade na Kosovu i direktno krvoproliće. Evo, pitam vas. I to niko ne sme da uradi i to ne sme da dozvoli. Da li sam ja vama rekla da ste strani plaćenik i izdajnik? Pa to ste mi rekli, ako niste. Kažite u kom trenutku. Sve vreme to govorite. Kažite u kom trenutku. Sve vreme to govorite. Ne, ja ne govorim, vi se prepoznajete. Stvarno. Ali ja nijednog trenutka to nisam izgovorila. A dobro. A nacistička politika je politika nezavisno Kosova. Koju vi podupirete. Hvala vam na pokušaju razgovora. Hvala što ste došli i bili gosti. Tužno. Tužno. Je li vama tužno? Izvinjam se ljudima. Pa nije mi tužno, zato što na neki način politika gospodina Jovanovića je apsolutno poražena, diskreditovana, nema uporište među javnošću, ali nažalost on dobija često medijski prostor. Vi ćete me natirati da se opet bavim politikom. Eto, vidite. Stvarno. Eto, između ostalog vi i ono što gledam u Skupštini, kada ću me natirati da... A nema razloga, vi ste u štabu SNS-a kada pobede na izborima, vi imate svoju političku opciju. Ja sam u štabu SNS-a, Milice, da vam kažem, zbog toga što sam bio jedini čovek koji tamo može da ode i da kaže ono što se desilo sutradan. Jel znate? Kao što sam na toj fotografiji sa Kurtijem, zato što sam bio jedini čovjek koji je mogao da ode dole s tim da razgovara, da mu kaže da nešto uradi. I mnogo ste postigli. Jeste. A šta je uradio? A kada mi je došao, kada mi je na ulici pre mjesec dana prišao čovjek, kaže, mogu da te pozdravim? Ja sam Aleksandar iz Niša.
Hteo sam nekoliko puta da dođem kod tebe u Skupštinu, pa nisam našao način da dođem. Moja majka je došla kod tebe pre 15 godina. Ja sam prvi Srbin koji je izašao iz Kosovskog zatvora i se ti borio zajedno sa njom dok me niste izveli napolje. Tako ste izveli i ove albanske teroriste. Jeste, ta, ja sam ih izveo, pa da. Pa to je ta vlast koju ste vi podržavali. Na toj fotografiji tu, vidite tu fotografiju što su pokazali meni i Kurtija. I Kurtija. Jeste. Jeste, i njega. Tako je, pa dosovska politika osuđen, je oslobodila. Na 15 godina, osuđen na 15 godina zatvora. Ja vas sada pitam zašto ste ih oslobodili. Zašto smo ih oslobodili? Zašto ste ih oslobodili? Da li postoji država na svetu koja bi ih oslobodila? Samo mi to recite. A naravno da postoji. Nigde. To je bio mirovni sporazum. Ajde, pitajte bilo koga, na zapadu i na istoku. Mirovni sporazum da se puste kao da su obijači trafike, a ne teroristi i rušitelji ustavnog poretka. Koji obijači trafike? Kao da su samoposlugu opljačkali. Šta vi znate o tome? Šta znam o tome? Znate o tome, da. Gospodine Jovanoviću, o tome koliko ja znam, ja sam demonstrirala u više navrata. A znate kako se zove sudski tri? Ne, vi se borite za onu Srbiju koja je osudila Clintona na 20 godina zatvora. Ne, ja se borim za jednu jedinu Srbiju. Koja je osudila, ne znam, koga je osudili, koji su kola osudili. Ne, ja se borim za onu Srbiju koja je osudila Tačija na 10 godina. Pola sveta, za tu Srbiju? Za tu. Pa što ga nije uhapsila? Ne, a zašto se vi borite? Što ga nije uhapsila? Za onu Srbiju koja će da kaže mi smo krivi zato što je rekao Haški tribunal. Ona isti koji je prećutao da je nestalo 20 svedoka u procesu protiv Haradinaja. Jer je Haradinaj za vas nevin. Ko to kaže? Pa kaže Haški tribunal. Ja to rekao nekad. Pa zato što vi ovde pokušavate da odluke Haškog tribunala proglasite kao nekakvim načrtanijem, principima kojima mi treba da se rukovodimo. Nisam ga pomenuo. Ali pomenuli ste onaj deo optužnice koji je tu da okrivi Srbe. To nije tribunal. Znači ja vas zaista molim da fanatični obračun sa svojim narodom obustavite. Jer moramo da prestanemo to da radimo. To nije dobro. Dajte da se jednostavno povrati samopouzdanje ovom narodu. Ovoj narod ima samopouzdanje. Ali mi smo krivi za sve naša pogubna politika. Ovoj narod niko nije rekao da smo mi krivi za sve. A čekajte, nije pogubna politika Kosovo Republika. Niko nije rekao da smo mi krivi za sve. A nije pogubna politika Islamska deklaracija. Ja zaista ne mogu da vas razumem kako možete da kažete da nije pogubna politika Velike Albanije. Kako je Islamska deklaracija? Pa znate vi šta je Islamska deklaracija Alije Izetbegovića? Da. Kakve to veze ima sa Kosovom? Ima veze sa tim zato što vi regionalna previranja isključivo tumačite na taj način što su za vas Srbi jedini krivci. Ko to kaže? Pa vi govorite. Kada kažete da je Republika Srpska genocidna tvorevina, ni to nisam nikada rekao. Vi govorite. Niste rekli da je Republika Srpska genocidna tvorevina. Nije genocidna tvorevina. Pa jeste, kao što se niste slikali ni sa Albinom Kurtijem. Nije genocidna tvorevina. Republika Srpska je odgovorna za genocid u Srebrenici. Republika Srpska je velika pobeda srpskog naroda u njegovoj želji da odbrani svoje pravo da opstane na svojim vekovnim ognjištima, baš kao što to čini naš narod na Kosovo i Metohiji, i to je sve što imam da kažem. Hvala vam mnogo na gostu. Hvala vama. Da završimo, otići ćemo. Da ne budemo duže, da ne trebamo duže od Ivice Dačića. Mislite da je bio predug? Nisam ja to rekla, ali ne želim da, ipak je on ministar, neka traje njegove emisije. Nekako mi se čini kao da ste to tako potencirali, ali inače da znate... Možete mu dati naše vreme. Da, inače da znate, ne da ste trajali duže, nego skoro duplo duže. A i vrlo često ste duže od njega ovdje. Dobro. Drago mi je da je tako.